Zahvalio bi se publici koja je došla da nas podrži i pored termina kad se igra večiti derbi. Nadam se da je publika, i siguran sam da je publika imala prilike da uživa u jednoj veoma zanimljivoj utakmici, možda ne tako kvalitetnoj u svakom momentu, ali svakako da je bila veoma zanimljiva. Mi smo naravno uživali na terenu, naravno malo me inspirisala i atmosfera i onda sam eto pogodio neke šutove koji inače volim da pogađam. Pa dobro, znate kako, za mene je košarka nešto više od i od posla i od bilo čega. Ja uživam da igram košarku, uživam da se družim sa ovim momcima, sa kojima se družim svaki dan. Uživam da predstavljam svoj grad gde god da odem i mislim da ovaj naš košarkaški klub Pirot to radi na najbolji mogući način.